Skrining na najčešće malignitete, provera nivoa šećera u krvi, visine krvnog pritiska, skrining na dijabetes, depresiju, kao i provera zdravlje, higijene, usne duplje i zuba i ovog vikenda su pred građanima Niša u organizaciji Niškog doma zdravlja. Evidentno je da smo mnogo učinili za nacionalne skrininge, da su se skoro, što se karcinoma debelog creva, 10-15 pacijenta smo već uputili prema kliničkom centru, gde sa profesorom Goranom odlično sarađujemo, da što se tiče Papa Nikolao se više ne čeka ni jedan dan, a ranije se čekalo po 3 meseca i po mesec dana da se ultrazvuk dojke, ako ne postoji mogućnost i nije indikovano uraditi mamograf, jer i takve mogućnosti postoje, zato i našim sugrađankama kažem, kada vam doktor ne uradi mamografiju, postoji određene indikacije, pa vam zato rade i ultrazvuk. I mamografija je dosta urađena. Što se tiče Papa Nikolao, tu smo otkrili nekih 30-40 sumnjivih pločica koje idu dalje na ekspertizu prema kliničkom centru. Vidjet ćemo kako će to dalje da bude, ali to su velike stvari koje u poslednje vreme se dešavaju, kao i za karcinom dojke, da su 5 ili 6 slučajeva na vreme otkrivena i ja čak mislim da su te osobe već i operisane i život im je spašen. Po rečima Jerkana, za 18 meseci u Niškom domu zdravlja urađeno je više od 250.000 preventivnih pregleda, što premašuje broj stanovnika grada Niša. On dodaje da je značaj ovih pregleda nemerljiv bez obzira o kom zdravstvenom problemu se radi. Kada je reč o epidemiološkoj situaciji u gradu Nišu, broj prvih pregleda opao je za približno 70% i ona bi u skorije vreme mogla biti i povoljna. Ja sam veoma srećan što sam pogrešio, rekao sam u sredu, u septembru će biti strahovit porast, u septembru je strahovit pad, što je izuzetno dobro, što sam izuzetno zadovoljan da sam pogrešio po tom pitanju. Deca do 30 pozitivnih, iako je škola u punom jeku, a imali smo u avgustu mesecu 80 pozitivnih, imali smo i po 1700 pregleda, sada su pregledi između 700 i 900, i od toga imamo otprilike 20% pozitivnih, ranije smo imali 50 do 60% pozitivnih. Prvih pregleda je bilo otprilike između 400 i 500, sada je prvih pregleda negde oko 200. Podizanje svesti i opšta zdravstvena odgovornost, poštovanje distance, nošenje maske u zatvorenom prostoru i vakcinacija za starije od 60 godina, kao i one koji imaju neku hroničnu ili autoimunu bolest i četvrtom dozom, po rečima nadležnih, najbolji su način da sačuvamo svoje zdravlje od koronavirusa i zdravlje svojih bližnjih.